Radost, mladost, muzika i humanost okupili su se na jednom mestu u Srbobranskom malom pozorištu. Upravo tako se može opisati koncert učenika i nastavnika osnovne muzičke škole Vrbas, koja u Srbobranu deluje kroz svoje izdvojeno odeljenje. Buket najlepših nota upućenih mamama i bakama povodom 8. marta dopunjen je humanitarnom akcijom prikupljanja sredstava za pomoć mališanu iz susednog nadalja, za njegovo lečenje i ozdravljenje. Akciju su zdušno prihvatili učenici, njihovi roditelji i nastavnici. Ove školske godine održali smo već jedan humanitarni koncert koji je bio ujedno i novogodišnji, ali smo iskoristili priliku da naš program koji ćemo prikazati prikažemo u dobrotvorne svrhe. Isto će se ponoviti večeras. Prva motivacija za koncert je bio 8. mart, ali s obzirom da smo čuli da i ovde možemo učiniti jedno dobro delo, onda smo to ukombinovali i ovaj naš zajednički koncert koji se večeras desio u Srbobranu, namenjen je prikupljanju sredstava za lečenje Petra Desnice iz Nadalja. S obzirom da mi imamo đake koji u Srbobranu pohađaju nastavu, koji dolaze iz Srbobrana iz Nadalja, ove školske godine u Srbobranu pohađa naše odeljenje oko 80 đaka. Večeras će većim brojem nastupiti oni, ali tu su i gosti iz naših odeljenja u Zmajevu i Srbobranu i gosti iz Vrbasa. Osim učenika nastupit će i nastavnici i to će biti naš zajednički koncert. Od instrumenta večeras će se čuti svi koji se mogu svirati u našoj školi, a što se tiče repertoara bit će veoma šarolik, od naravno klasične muzike do narodne, zabavne i dečijih pesmica. Koliko su učenici izdvojenog odeljenja osnovne muzičke škole Vrbas u Srbobranu bili uspešni, moglo se čuti kroz niz njihovih nastupa. A koliko su bili uspešni u humanitarnoj misiji, svedoči podatak da su novom koncertu za malog Petra prikupili gotovo 70.000 dinara.